Ćao ljudi, ja sam Vuk Jovanović, a vi gledate novu epizodu Meridijanovog podcasta Sport Focus. Sa nama je danas voditeljka televizije Arena Sport, Jovana Guzin. Zdravo Jovana, dobrodošla, hvala što se odazvala našem pozivu. Dobar dan vama, svim vašim gledaocima i hvala na poziv. Pre svega da ti pitam kako si, to mi je nekako rutina, pošto gosti nam dolaze iz raznih sfera sporta, mnogo su zauzeti, mnogo obaveze imaju, kako ti izdržavaš ove dane koji su sad u jeku sezona, završava se sezona, mnogo toga se prati. Da, možda je samo manji fizički napor u odnosu na sportiste, ali mi praktično imamo isti tempo kao i oni. Pratimo sve kad je u toku sezona, kad je u toku prvenstvo. Zna se studijske emisije, utakmice, putovanja, tako da mislim da jedino je to što nismo na samom terenu i ne igramo te mečeve, inače nam je ritam potpuno isti. Tako da umorna sam jako sada već. Onaj ko prati sporta, posebno ko prati vašu televiziju, zna da si ti bukvalno postala zaštitno lice. Kako si... Hvala na komplimentu. Da, realno, ko prati utakmice domaćeg prvenstva, ko prati studio televizije Arena Sport, zna da to ne može da prođe bez tebe. Kako si ti nosiš sa tom popularnošću? Kako ti je to, da li ti to prija, da li ti to bilo teško malo u početku, da li ti je neobično? Pa, jeste mi bilo malo teško da se naviknem, zato što ja nikada nisam doživljavala da novinari treba toliko da budu u centru pažnje. Više mi je nekako ta profesija onako izgledala da treba da bude spona zapravo između gledalaca i sagovornika. Odnosno, moja ideja kada sam počela da radim je bila da postavim pitanje, da pustim sagovornika da odgovori ono što mislim da će gledalce da zanima u tom trenutku, i nikada nisam voljela sebe da ističem u prvi plan. Međutim, nema nas mnogo žena u ovoj sferi novinarstva, i onda mislim da je zbog toga to bilo jako zanimljivo kada sam se pojavila na terenu, pogotovo na utakmicama Crvene zvezde. Znamo kakvu armiju navijača ima klub iz Ljutice Bogdana, i mislim da je više zbog toga to toliko privuklo pažnju, i onda sam prosto imala i taj, ne mogu da kažem pritisak, ali mora da postoji neka odgovornost da opravdate to poverenje. Znate da vas ljudi gledaju, da vas slušaju, znate da se svaka reč izgovore na javno meri, tako da trebalo bi malo vremena da se naviknem, ali dalje sebe ne smatram da sam nešto previše bitna i da treba toliko da skrećem pažnju. Dobro, složit ćeš se da je pojava mojih masovnih medija, pogotovo društvenih mreža kao što su Instagram, Facebook, da je to nekako dalo više na značaju svim delatnostima, pogotovo novinarstvu. Jest. Pogotovo čak možda više i voditeljima i ljudima koji su iza kamera, na primjer komentatori, oni su nikad popularniji, čini se. Jeste, i verovali ili ne, često se možete na društvenim mrežama informisati pre nego u medijima ili portalima, tako da svakako koliko pomaže, toliko nekad može i da odmogne. Pa da, bukvalno što se tiče svakog sporta, svi eminentni novinari uglavnom mokače na svoj Instagram nalog, ili klubovi imaju takođe da svaki svoje naloge. Da. Da se mi vratimo na same početke, kao što to, kao što tako neki običaj. Kako da krenemo sve, od početka. Da krenemo, kako je sve to počelo? Otkud ti u sportskom novinarstvu? Otkud posao voditeljke? Da li to nešto što te je zanimalo? Da li si maštala da budeš pred kamerama jednog dana? Ne, nikada nisam maštala o tome. Sticajem okolnosti, paralelno sa srednjom školom završavala sam i školu novinarstva, i onda smo imali tu sreću, mogu da kažem, da smo zaista kroz praksu na tom poslednjem semestru obišli razne redakcije, bilo da su u pitanju pisani mediji ili je to televizija, preko informativnog, zabavnog programa, sportskih redakcija. Radili smo sa praktično i dalje svim, što ja kažem, najpopularnijim voditeljima, ljudima koji su napravili ozbiljne karijere, od kojih zaista ima mnogo da se nauči. I kroz te mesece prakse ja sam mislila da se nikada novinarstvom neću baviti. Mene ništa nije privuklo u tom svijetu, nisam se pronašla jednostavno u takvom okruženju. Upisala sam kasnije ekonomski fakultet, odlučila sam se za smer marketing. Imala sam želju da se bavim marketingom ili PR-om, međutim na drugoj godini fakulteta otvorila se prilika. Ja sam zaista potpuno slučajno saznala da tada Arena Sport traži ženska TV lica. Arena je bila još uvek televizija
televizija koja se razvijala. Uvodili su nove studijske programe, želeli su da žene uvrste u svoj kolektiv. Prijavila sam se jer sam mislila da će rad u medijima kroz studije biti jako dobra praksa i da će mi značiti jednog dana za taj marketing ili PR. Međutim, kada sam došla na arenu, tada me bukvalno sačekala jedna porodična atmosfera. Ja sam se toliko vezala za te ljude, toliko sam se vezala za televiziju, za sve što je ona donela. Radim posao koji volim. Pratila sam sport. To mi je bilo takođe jako važno pre nego što sam došla na arenu i od tada više nije postojala dilema da li želim nečim drugim da se bavim. A od kog momenta si shvatila da je to to? Baš ono, da li postoji neki detalj ili možda neka osoba koja te posavetovala da ti shvatiš da ovo je posao kojim ja želim da se bavim u kraju života? Nema moment, eto, sticajem okolnosti, ja jako volim taj adrenalin, mislim, pratila sam sport naravno i pre nego što sam počela da radim na televiziji, išla sam i na utakmice. Jako volim taj adrenalin na stadionu, na samom terenu, i onda kada sam prvi put otišla kao novinar, kada sam se našla malo onako iz drugog ugla u svemu tome, to me dosta privuklo i privukla me velika podrška kolega koju sam dobila tada, koji su me, ne mogu da kažem ubeđivali, ali nekako hrabrili da mi dobro ide i da mogu zaista da napravim veliku karijeru u ovom poslu. Ono što je postalo nekako trend u poslednje vreme, da se sve više žena uključuje u sportsko novinarstvo, što je, po mom mišljenju, stvarno jedna super stvar. Ti si spomenula da si na nekim početcima televizije Arena Sport krenula. Kako je to bilo tada? Da, i koja je razlika u odnosu na sada položaj žena u sportskom novinarstvu? Pa, što se tiče Arene, velika je razlika zato što tada prosto imali smo samo 5 kanala, odnosno tada je tek počeo sa radom Arenin 5. kanal. Sada imamo, ja ne znam, evo sada premium tačno... Premiume plus 8 plus... Da, 8 kanala, 1X, 2, 3 premiuma, tako da mnogo je drugačije nego na samom početku. Ona je nekada doživala neki negativan komentar, neku neprijatnost možda. Samo zbog toga, zato što si žensko, da neki, pogotovo na stadionima, mnogo radiš na stadionima. Da, da li, na stadionima ima svega, stvar. Pa baš zbog toga, da li si, i kako uopšte prebroditi tako neki moment? Da, pa... Ja iskreno nisam imala negativna iskustva. Dešavalo se do duše na stadionima da čujem tako povike sa tribina, ali ne shvatam to nešto negativno. Više mi bude smiješno, iskreno, da kažem. Mislim, prosto muškarci su to, vide ženu na terenu, tako da bude tu tako dobacivanja raznoraznih, ali nikada ni jedna uvreda nije bila, to moram da kažem. Bila je jedna neprijatna situacija sa jednim trenerom, zapravo utakmica je završena, da je trener jednog tima dobio crveni karton, morao je da napusti teren, što automatski znači da ne može da dođe posle utakmice da da izjavu. Došao je njegov pomoćnik, kog sam ja pitala da mi kaže ime i prezime zbog kolega u grafici da možemo da ga potpišemo dole, i on se strašno uvredio što ja nisam znala kako se on, njegovo puno ime i prezime. Taj klub više nije u Superligi, tako da to mi je onako bilo neprijatno. Mislim, možda moja greška što sam trebala da znam, ali prosto to su momenti, to je živi program, stvarno dešava se. Da se zadržimo na tom malo živom programu, interesuje me, ljudi misle da je mnogo lako raditi živi program, da je mnogo lako stati pred kamere i reći šta imaš, ili uopšte biti u celom tom ambijentu. Ti si nebrojeno puta radila sa preporučom stadiona. Svi koji misle tako, ja preporučujem, neka stanu ispred kamere pa da vide kako je, ne mora uživo dok se snima, pa da vide koliko je lako. I opet će da daju neki izgovor, a ja sam drugo, ovo je prvo. Nema veze, svi smo nekada počeli, svima nam je bilo isto. Hteo sam da ti pitam konkretno, legendarni Moka Slavnić jednom spomenuo, kad je shvatio da je postao igrač, kad je u prepunoj hali, ja mislim u Ljubljani, da je tapkao loptu, da je bila ludnica oko sebe, on je samo čuo kako tap. Da li ste imala tako neki moment? Da li si imala da je ludnica na stadionu, da je večiti derbi, da se ne zna ko je glasniji, a ti u tom momentu samo si fokusirana na svoj posao,
na sagovornika i na ono što treba da plasiraš u javnosti? Moje prvo uživo pojavljivanje je bilo na stadionu Vojvodine kada su igrali Vojvodina i Čukarički. Bilo je jako hladno u tom trenutku. Ja pod tremom, skoncentrisana kako ću da postavim pitanje, kako će ljudi da me shvate. Treba prvi put da se pojavim uživo u programu. Bukvalno to nisam obratila pažnju ni na što oko sebe. Ja sam krenula u, ja mislim, kožnoj jakni, napolju je minus bio. Znači, eto kako sam se osjećala kad nisam imala uopšte tu sveza. Treba da razmišljam ni o hladnoći, ni o bilo čemu drugom. Znači, samo je bilo bitno kako će to ispasti uključenje pre i posle utakmice, da sve prođe kako treba. S kolegama sam se konsultovala, tako da mislim da sam tada probila led, a pamtim i svoj prvi derbi koji sam radila na Marakani 2015. godine. Isto sam imala ogromnu tremu, uključenje ispred slačionice gde vi osjećate prosto kada ste tu i kada ste među tim ljudima koji učestvuju na tako nekom, mislim, ipak je derbi, što se kaže, jedna svetinja kod nas, vi osjećate njihovu energiju. Njima nije lako, oni su pod pritiskom i vi treba da dođete da ih i opustite, da im postavite pitanje, da izvučete iz njih prosto nešto što će biti zanimljivo u tom trenutku, tako da te momente pamtim. S tog nekog profesionalnog aspekta, da li si nekada razmišljaš dok nisi imala uopšte u glavi da će se baviti ovim čim se baviš danas, kao, da li ti bilo nekako, gledaš, jo, kako napravi tu grešku, pa kako se desi lapsus, da li sad imaš mnogo više razumevanja i za sebe i za svoje kolege? Imam, naravno, da. Pošto meni se više puta dešavalo kad vidim na nekom portalu, jo, kako je napravio ovu grešku, jo, kako je upisao ovo, kako, i onda shvatiš da je samo u godini rođenja samo jedan broj je, pa na tastaturi je problem. Pa da. I onda shvatiš da to je živo, da se sve dešava, samo čekaš da te neke stvari svedeš na minimum koliko god možeš. Tako je, pogotovo kada se dosta radi u današnje vreme, sve hiperprodukcija, nema prostora za neku dublju pripremu, vi svakodnevno imate prenose, studijske programe i prosto opterećeni ste toliko da u takvom nekom ritmu mora neka greška da se podvuče, ali prosto trudimo se uvek da ih bude naravno što manje, ali imam razumevanje. Ne smetaju meni toliko greške u smislu da li je neko pogrešio slovo, broj ili tako dalje. Meni više smeta u razgovoru sa ljudima kada gledam neke intervjue ili emisije novinari koji nameću svoje mišljenje, koji u postavljanju pitanja ispričaju svoj stav o toj temi i onda pitaju sagovornika šta misli. Više mi to smeta nego ovako neke greške. Znači, zastupnici teorije da sagovornik treba da bude prva tema u razgovoru. Zašto ako je neko koji ima iza sebe godine iskustva, rada i ozbiljnu karijeru i koji je došao u taj studio da priča na određenu temu, zašto bi gledalo se zanimalo moje mišljenje o tom? Specifičan ti je opis posla u smislu da mnogo radiš i na terenu, a mnogo i u studiju. Možeš to malo da nam uporediš? Evo, imala si prilike juče baš da radiš sa terena, nisu baš uslovi najidealniji. Da, vremenom naučite da nosite vunene čarape. Kako se navikneš na sve to? Kako od samih nekih početaka, da li si, u kom segmentu se najviše vidi tvoj napredak, osim što naučiš vremenom da nosiš vunene čarape? Da, pa nedavno sam baš komentarisala sa kolegama, pošto od prošle godine imamo priliku da radimo emisiju Kao nekada i to je rad koji podrazumeva voditeljski par, odnosno uglavnom sam sa kolegama u studiju, budu gosti sa nama i baš smo prošli vikend po završetku emisije komentarisali koliko smo napredovali nekako uz njih, odnosno uz muške kolege, i mi žene smo nekako dublje ušle u tematiku, hajde tako da kažem, odnosno rečeno mi je to da smo mnogo bolje. Tako da ja bih rekla da sam u studijskom programu više napredovala nego na samom terenu. Koliko pomažeš na pripremu? Koliko imam vremena? A kad dobiješ malo više vremena, da li je to detaljnija stvar ili da li u stvari više iziskuje priprema za studijski posao ili za teren? Pa više za studijski posao, zato što duže traje za teren. Konkretno moj posao podrazumeva par pitanja pre početka utakmice. Uglavnom se to svodi,
Ja se ne pripremam nešto mnogo dugo, zato što pratim. Mislim, svaki dan se pripremaš. Da, ali zaista nije fraza kada kažem mislim da u ovom poslu morate, ne postoji radno vrijeme. Vi morate konstantno da budete u toku sa dešavanjima, da pratite šta se piše, ko šta objavljuje. To će prvo olakšati samu pripremu kada dođe moment da iskoristite nekih od tih podataka. Drugo, danas su mediji prosto tako funkcionišu da iz sata u sat imaju neke nove informacije. Iz minuta u minut, tako je. I mislim da je jako važno pratiti to redovno ujutro kada ustanete dok pijete kafu ili se spremate, tih pola sata odvojite, pročitate, vidite šta se dešava. Meni se desi da ja više vremena provodim na telefonu čitajući portale nego na društvenim mrežama. Tako da... Posao mora... Da. Ne traje meni priprema toliko dugo. Za studija se spremam, pogotovo što nam u studiju zaista trudimo se da dovodimo goste koji su iz svih sportova, koji mogu da pokriju i neke starije generacije, da se osvrnemo na neke momente koji su obeležili istoriju, da tako kažem, srpskog sporta. Desi se da dolazi neko koji je karijeru gradio 80-ih, 90-ih godina, kada ja nisam bila ni u planu. Tako da tada mi treba možda malo više vremena, pročitam, trudim se da nađem što više informacija, konsultujem se naravno sa starijim kolegama, oni nam uvek izađu u susret, pomažu, tako da eto. Sad bi se malo osvrnuo na taj moment same priče sa sagovornikom. Kako to izgleda kada ti dođe neko koji izgubio utakmicu, utakmica je bila jako teška, on je jako emotivan, kako birati reč u tim momentu? Da li uopšte treba birati reč ili treba ostati maksimalno profesionalno, guraš svoju priču, šta želiš ti da kažeš ili se prilagođavaš sagovorniku? Zavisi, ali zaista sve zavisi od momenta. Ja vidim, uglavnom sad već imam dovoljno iskustva da mogu da vidim po načinu na koji on prilazi posle utakmice, da li je raspoložen da komentariše, da se upušta u neku dublju analizu ili je jednostavno došao čisto da ispoštuje, da izjavu i da ode u slačionicu i dalje već kako funkcionišu. Ne znam šta bih rekla. Bukvalno sve zavisi od momenta. Znači, kako je data situacija, onda se prilagodi. A dobro, i to je velika umetnost, ali to dolazi iskustvom da te neke momente naučiš da handluješ na pravi način, kako program ne bi trpeo. Nekada se desi da ono, u toku postavljanja pitanja sagovornik sam, da mi ni ne dozvoli da završim do kraja pitanja, on sam krene da ispriča to što misli da treba u tom trenutku, tako da zaista nema pravila. To je potpuno okej, samo ga onda pustiš i... Tako je, to je najlakše. što se kaže, uživaš. Da li si imala nekad tremu za nekog sagovornika? Da li... Ti je bilo, možda ne mora taj sagovornik uopšte da bude imala sam veliku tremu kada sam prvi put radila izjave sa Dejanom Stankovićem. Bila je to njegova prva utakmica na klupi Crvene zvezde na Banovom brdu protiv Čukaričkog. I tada sam zaista imala tremu jer prosto on je neko koji je obeležio, ajde da kažem, moje detinjstvo, odnosno divili smo se svim njegovim, naravno, sportskim uspesima. Ja smatram da ne samo Crvenu zvezdu, nego koji reprezentaciju i Srbiju je predstavljao na najbolji mogući način i u inostranstvu je napravio veliki uspeh. Tako da osjećala sam tu odgovornost i osjećala sam veliku tremu pred njim. Sad si mi dala idealni šlagvort. Ljubav prema Crvenoj zvezdi. Kada neko spomene Crvenu zvezdu, to su razne asocijacije. Ja bih se samo setio jedne, to je utakmica Crvena zvezda Krasnodar. Tvoja reakcija nakon utakmice je to... Bilo je mnogo komentara, neki su bili oduševljeni, neki su pričali da je fake, naravno ljudi svašta vole da pričaju, ali meni deluje da je to baš onako bilo iskreno i da je to reakcija prosječnog zadaša nakon svih godina tavorenja. Jest. Konačno ta Evropa. Pa ja sam ta generacija koja ne pamti Bari, nisam bila rođena tada, tako da u principu to je bio najveći uspjeh kojem sam ja lično prisustvovala. Baš ti bila pored terena. Tako je. Ne može, evo, i dan danas zaista ne postoje reči kojima bi se to moglo opisati na pravi način, pardon. Što se tiče same Crvene zvezde, sad ja kao sportski novinar ne bi trebalo da favorizujem ni jedan klub, međutim,
opet s druge strane, mislim da nije za osudu. Smatram da svako ko se odluči da se bavi ovim poslom mora za nekoga da navija. Znači, nemoguće da pratite sport, ne navijate ni za koga. Znači, kad igraju neke dve reprezentacije koje nisu, da kažem, Srbija, pa opet imate favorita na terenu. Prosto nemoguće je drugačije. A taj moment sa Krasnodarom, znači, to ko nije doživeo ne može da shvati. Jer tih 6 minuta nadoknade Crvena zvezda ima rezultat koji je vodi u Ligu Evrope. Sudija se odluči da produži utakmicu za 6 minuta. Mi smo u tom trenutku na atletskoj stazi. Stadion pun. Dole se osjeća bukvalno svaka emocija koja dolazi sa tribina, sa terena. Tu je blizu nas bila i klupa Crvene zvezde. U momentu kada smo čuli pištaljku i kada smo čuli da je kraj, kao da je sve eksplodiralo. Prosto izađe ta emocija iz tebe i to je to. Meni je za tu utakmicu ostalo najopečatljivije u jednom momentu muk na stadionu kad je sudija, ne znam da li sećaš u finišu utakmice, pomerio dva put živi zid. Sećam se da je Borjan odbranio. Bilo je tipa živi zid nekih 20 metara pa ga je onda pomerio i rekao sad će da se desi Bordo, sad će da se desi... Bordo neki... pamtim. Bordo svi pamte. Tako da je... Ali što bi neki rekli, jedan veliki zvezdaš sa kojim sam imao prilike da pričam, ko zna zašto je to dobro da se desio taj Bordo, možda se ne bi desilo sve... Tako je. Kasnije, da je to zvezda prošla, da je tad ušla u Ligu u Evropi, možda sad ne bi bila 5 godina nigde, a ne u Tako Evropi. Tako je, i eto, ispostavilo se, meni je drago, mislim, drago mi je zbog srpskog fudbala pre svega, drago mi je zbog nas koji radimo ovaj posao, što Crvena zvezda ne samo da se vratila te godine na evroscenu, nego evo svedoci smo da iz sezone u sezonu ide korak više, tako da zaista je sad uživanje biti da, deo toga. Ovo je, stvarno je... Posle ne znam koliko godina stvarno uživanje pričati o srpskom fudbalu, što reprezentativnom, što klubskom. Crvena zvezda i Partizan su u nokaut fazi evropskih takmičenja. Reprezentacija nam se plasirala direktno na svetsko prvenstvo ispred jednog Portugala. Stvarno, i to je za novinare je stvarno milina, pošto Slobodan Šarenac je rekao da je on imao sreću da on odrasta sa jednom generacijom vrhunskih košarkaša, u svom profesionalnom smislu, da je tako mogao da napreduje, da je zbog toga postao to što je danas. Tako da verujem da i vi tako negde razmišljate. Tako je, pa mnogo je značilo i konkretno eto meni kroz posao, znači ja sam u tom trenutku bila na areni pa nepune 3 godine i posle tog nekog vremena dolaze neke evropske utakmice, dolaze gostovanja, dolazi izjave na utakmici, na primjer, posle Arsenala, posle Liverpoola, to je potpuno jedna druga dimenzija gde vi shvatite kako izgleda zapravo jedan ozbiljan rad u sportskom novinarstvu, u ozbiljnim takmičenjima. To me interesuje. Kako je gledao taj prelaz nakon samo domaćeg prvenstva ili ti kvalifikacijskih utakmica na grupnu fazu Lige šampiona, grupnu fazu Lige Evrope? Da li mora profesionalno da se podigne na jedan viši nivo? Da li mora. Borbena gotovost mora se podigne na jedan viši nivo? Jeste, pa mislim, tada smo i mi pristupili tome da želimo zaista da napravimo jedan kvalitetan program s obzirom da je Arena nosilac prava za UEFA-ina takmičenja. Organizovali smo studijske programe posvećene tome. Ja sam radila i u studiju, radila sam i izjave na terenu i iskreno mislila sam da će biti mnogo teže. Međutim, veće i odgovornost, ali posao kao posao ispostavilo se da je lakši. U kom smislu? U smislu da UEFA ima ljude koji su delegirani za tu utakmicu, gde se vi sa njima dogovarate pre utakmice, bukvalno sve šta vam treba kao broadcasteru, da li je to izjava, da li je to jedan na jedan intervju sa trenerom, sa igračem, sa kojim igračem, kažete svoj program, šta ste zamislili tog dana i bukvalno ne morate da razmišljate više ni o čemu. Vaše je samo da se pojavite na tom mestu, oni vam dovedu sagovornika, kojeg igrača smo rekli, taj igrač dođe, trener dođe i prosto je jako dobro organizovan. Dobro, to stvarno zvuči da. Nešto neobično za naše prostore, što bi se imala si prilike da spomeneš šta ti se dogodilo. Tako je, da. Mislim da to ne može da se... Ali dobro, polako stremimo ka tome, rezultati idu na najbolji mogući način. Kako izgleda jedan profesionalni dan, Jovane Guzi? Kako izgleda, rekla si da novinarstvo se živi maltene
24 sata. Novinarstvo se živi 24 sata, 7 dana u nedelji. A što se tiče konkretno mog posla, eto, ajde da uzmem za primjer nedelju kada su na programu utakmice Lige šampiona i Lige Evrope. To se zna da je utorak rezervisan za Ligu šampiona. Evo, ove sezone srede je bila rezervisana za pripremu, odnosno odlazak na stadion, praćenje konferencija Crvene zvezde, njenog protivnika, ili ukoliko Crvena zvezda gostuje, onda pravimo prilog za studio sa, da li sa aerodroma ili sa samog stadiona. Tako da taj dan prođe u tome. Četvrtak je opet rezervisan za Ligu Evrope. Petkom je sad već standardno najava kola, najava Superligi Srbije, vikend onda posvećen domaćem prvenstvu, emisija kao nekada na Areni Sport, na sve to Arena čini i sportski deo redakcije Euronewsa, tako da i tu sam angažovana i verovali ili ne, uspijem da nađem vremena i ja da odem na trening i da se vidim sa drugaricama. To što ne spavam, to je već druga tema, ali dobro, Bože moj, da tako mi, izgleda. Da, da li, da bi sve mogla da postigneš, da li je neophodno da imaš neku svoju rutinu? Da li, da imaš neka svoja pravila od koje ne bi trebalo da odstupaš, jer ako odstupiš onda ćeš propustiti trening, onda ćeš propustiti neke stvari. Moje jedino život. Pravilo je da ujutru moram da popijem kafu i da dok pijem kafu me niko ne dira. I bez telefona, bez ničega? Pa na telefonu sam, ali uglavnom ispratim tako što se piše. Ne volim da komuniciram ni sa kim dok ne popijem kafu, jer ako mi dan krene tako sa pričama koje mi ne prijaju u tom trenutku, onda znam da budem jako nervozna. Polako privodimo kraju, ja bih za tebe imao samo dva pitanja. Šta bi ti poručila nekoj mladoj devojci koja želi da se bavi sportskim novinarstvom? Koji su to najbolji savjeti? Zašto treba time da se bavi? Šta to sve donosi? Kakve i obaveze sa sobom donosi, da ne bude da sve med i mleko, ko što znamo da nije? Pa nije, naravno, ni u jednom poslu nije med i mleko i svaki posao nosi veliku odgovornost. Na kraju krajeva ljudi žive od tog posla, tako da ja mislim, što se saveta tiče, ono što bih ja iz svog iskustva rekla, to je ovaj posao zaista morate da volite da biste ga radili dobro. Savete koje sam ja dobijala kada sam počela da radim od starijih i mnogo iskusnijih kolega, bili su da mnogo čitam. Zaista, i da pratim i da slušam savete, da slušam i kritike, da ih ne shvatam uvek zlonamerno, da se u kritikama kriju i neke dobre stvari, i to se zaista ispostavilo kao tačno. I mislim da je poenta da svaka devojka u svakom poslu, ne samo on, treba da bude svoja, da ne treba ni da bude, ajde da kažem, Jovana Guzija, niti bilo ko drugi. Mislim da za svakog ima dovoljno mesta da se izbori i da jednostavno kvalitet kad tad dođe do izražaja. Ali je bitno samo odabrati ono što te zanima, jer ako... Tako je, zato kažem, ovaj posao stvarno morate da volite i onda vam ništa neće pasti teško. Obično volim za sam kraj da pitam trenere, aktualne sportiste, planove za budućnost. To je malo sad specifično u ovom momentu. Ali da li ti imaš neke želje, neke svoje planove koje do sad nisi ostvarila? Neke svoje ciljeve u stvari koje do sad nisi ostvarila? Pa nisam neko ko ima, da kažem, neke planove, jer uglavnom sve ono što ja isplaniram nekako se na kraju izjalovi. Imam ciljeve u smislu šta bih volela, kako bih volela da izgleda neki moj put. Nama Arena nekako iz godine u godinu postavlja nove ciljeve i nove planove, jer se stvarno iz godine u godinu sve više širimo. Evo, sledeće sezone nam stiže i Premier Liga, tako da mislim da ćemo tu imati nove izazove i da je u ovom trenutku zaista velika je privilegija biti deo jednog ovakvog kolektiva, i ja stvarno mogu onako neskromno da kažem lidera kada je sportsko novinarstvo u pitanju. A što se tiče privatnih planova, trenutno jedino što planiram je novogodišnje putovanje s drugaricama. Tako da za toliko imam vremena. Dobro, taj plan ćeš da ispuniš najvjerojatnije ako se ne desi neke...
I to nije 100% sigurno u današnje vreme. Ovo što se dešava u posljednjih dve godine nas uči da ništa nije sigurno. I to je bila jedna specifična situacija kada i ovaj posao morali smo da, i tu da se naviknemo. Protokoli razni. Posle toliko godina učite da radite na terenu bez publike. Dođete u situaciju da budete u komentatorskoj kabini, da vi čujete sve što pričaju na terenu, treneri pored klupe, igrači, malo ne između sebe. Meni je to jeziva situacija bila. Ali to komentatorima i nije loše, tamo mogu da budu upućeni u stvari koje se dešavaju. Ne mora ono, više puta se dešava ono, 100 večitih derbija koje sam pogledao. Imamo čoveka pored klupe, da li se nešto dešava, šta je rekao ko imaš... Ovako se čuje, sve u prenosu, nemam potrebe. Mada, u pravu si, nije to kada nije ne, nastavljeno nije, publika. Je, potpuno je, i igra je drugačija, neprirodan. Potpuno, nekako malo sterilna. Jeste, neprirodan je ambijent i nadamo se da će ovo pre svega što pre da se završi, da se više nikada neće ponoviti. Neke stvari idu na bolje, ali vidjet će bolje da ništa ne pričamo, da ne planiramo da se ne izjalovi. Tako je. Hvala ti puno što si bila danas sa nama, nadam se da te nismo izmučeni. Ne, tamo posle, bilo mi je jako lepo, s obzirom da nisam često u situaciji da se nađem sa ove strane. Da, kako ti izgleda biti sa strane... Pa nije gosta. Lako, nije lako, mogu ti reći. Ništa, onda ćemo da organizujemo... Morat ću da vežba. Ovo ćemo da organizujemo još koji put, čisto da se uvežba. Hvala ti još jednom i nadam se stvarno da ćemo se vidjeti još koji put i imati prilike ovako divno da razgovaramo. Hoćemo, sigurno, hvala vam. Ljudi, to bi bilo to. Znate što treba da radite. Like, share, subscribe. A mi se vidimo i naredne nedelje. Veliki pozdrav.